Pambrena, lep pambrena, brate. Kako lepota, brate. Lajko se setio, Zoki baci iz nutrice i donio rezultat, drugari. To je ta nova hrana. Pravljena samo za Šarana. Obećava. Na poziciji svi. Zdravo, drugari. Zdravo, zdravo. Ajde, bistro. Bistro. Da vidimo, ovdje imamo dva broda i jedan što nas ladi. Klima. Jebem ga usta. Toči ka Vlajko, sada u bico Šarana. Evo akcija. Šta? Savijan. Vlada, priča se tomu nešto. Veze? Ušli u hranu, razumiješ i to. Evo ga Goran, spremi se s Meredo. Sve mi ti! Meredo! Možeš se, možeš se sve. Sve šta? Ne bre, ne možeš, daj ga vam. Ne možeš, ti. Ti da dovede on tu, ne brini ništa. Samo ti radi po. Dovedi ti vam. Da vidimo u kojoj ribi reč. Ne vidim ništa, još nije uzela. Manena. Bravo, Vajko. Bravo. Ne, samo ti. Bravo. E, ovamo, to je samo. Bravo. Uzi. Bravo, Vajko. O! Bravo, Vajko, svaki čas. Mrenče! Dobro se vidi, pamrena, lepa mrena, brate. Vidi ovo, vam ti je po tome. Po tome, da. Bravo. Što je to? Da, češće. Lepa velika. Ono lepo, baš lepo. Tu je. Tu je. Bravo. Mre. E, ti ja? Neka, neka, da se vidi tu da je dobro štap i sve. Da se vidi štap tu dobro sve na snima. Pa vidi se. Vidi se. Evo ti što preko tvog? Nije, nije, nije. Sorry, ja ću priđu, stani, idu do. Evo na čas. Ne verika, brate. Nije, nije. Daj, daj ovaj telefon, a ti si uvijek. Nije to lepo, man. Eto baš to vam pričao. Vlada mi ne beru. To je profesionalizam. Evo vas je dosta dobro buri, gledaj. Obično... Neću mnogo to ovaj da ne popušti uopšte, ne sad ćemo što je dobro. Pušta lepo. Lepe ribe bre u rani. Daj me pre, mama je. Ova je jako široka. Ova ima 4-5 ribe. Ti vidio kako se vadi riba spred ovome? Treba da pokazujem? Kako to? To treba pokazujem, mislim. Znači, roki dokle, ne, da stavimo... Stavimo samo srki da stimi. Da ne spuštam te, vraćam to. Pa vraćamo sve. Vajko, daj ovdje stani. Tako. Bravo, Vajko. Svaka čast. Lepo. Treba ga stavim. Ekstra. Zvuka, stop. Ajde, polako.
Daj ga vamo. Daj ga vadi stav sad. Idi tamo na slobun. Leve, vlaj, sunce ti. Pa ja sad ti prik. Bravo, druže. Bravo, do. Pa ja kad došao na to. Pa ja ti prik. Vrni. Ti možda gledaš? Rukavicu mi je. Ne, za što je dola? Ne, za što je dola. Staje bre, staje bre ovdje. Daj mi rukavicu. Staje bre ovdje bre, kuj ti moj. Može staviti. Gledaj, stira, najmanj. Kuva. Pazi polako. Sve ćemo grebe. Gora ne. Smo pasu. Ne mora. Gdje tu, hajde. Pa se što rasta. Gora ne bre. Udari ga, čekaj da se smiri. Bravo, pusti ga sad. Odradi svoje. Sali, ja? Da. Gorane, ovdje ovako, gledaj. Ovako. Pa god, ne zadonim. Da vam je uguri ruku unutra, e to. Vadite. Bravo. To. Beži ovamo iza. Beži iza. E sad pravo naš slikaj. Još iza, još iza. Jel sam se ga izvadio? Ček, ček, ček. Sam sam malo bilo sače. Bravo. Lepotan. Pazi. Do, prvi put na sport. Spusti, spusti beredo moj da nemo dužinu. Pa je tamo na onaj drugi štap. Meraj. Odavde je nula. Odavde je nula. Metar i dvajset. Metar i dvajset. Hoćeš ti donesem onu vagu da ga merim. Pa to je 25 kg. Nema 25. Nema, nema. Ova ima, cenim oko 15 kg. Nemam 15 kg. Oko 15 kg. Pazi. Ajde, čekaj. Nije dugo trebalo i došao. Ali čiji patent? Lajko se setio, Zoki baci iznutrice i donio rezultat, drugari. Svaka čast. Donio rezultat. Lajko može par slika ako... Pa da ga vraćamo. Zoko, do 18 kg meri, ja? Da znaš. Nema već. A, pa će donio vidjeti. Donio, donio vidjeti. Nemoj da gledaj. Pusti ga, pusti ga. Čekaj. 14.200. Lajko, slik 14.200. Eta god da se slikam ja. Ajde, bistro. Bistro. Bistro.